pjeva Sokjer, pjevaj majko, u goste nam došao Trajko. Dobrodošao, čovječe. Bolje vas našao. Gdje si, tvorče, virala, umjetniče, radnička munjo. Radnička munjo, jest. Pa koliko radim, boga mi, ima da smršam od muke. Ne vidi se na to. Pa ne vidi se, ali dobro sam krenuo. Ne mučiš se nešto. Pa gledaj koliko koraka pređem u toku dana kamerom, znaš, levo, desno, skidaju se tu kalorije, pusti priču. Ima li ali nešto za uši, ja sam klempav. Pa nema, za to još nismo izmislili. Vidi, ali ono, za hemoroide poradit će kako živimo, znaš. Pa dobro, gle, imaš, ja radim klijente i koji imaju i ovaj, te probleme rešavamo, sve imaš kremice, sve se rešava. Mislim, imamo čak i ako ne pomažu kreme, ovaj, imaš i hirurgiju, sve se rešava. Si mazao nekad nekome? Nisam pokušao. Mislim da mi je to, bilo bi mi gadno. Znaš, to ne bi uradio. A ti se baviš marketingom, pa ti moraš, znači, da ljudima predstaviš to kako zaista jest, da im razumiješ. Pa jeste, to si upravo, ali nemam pojma, to mi je malo teža stvar, ne bi mogu da prihvatim. Nemoj to da mu govoriš, za dva dana će snimiti klip, će drži rukavicu ovako. Sa rukavicom. Pitali su mu u podcastu, da li, epa. Kao, sad pošto ste me pitali, vidite da mogu. Vidi, mi smo ti jedini ne klijenti kod kojih si danas, ti si sad sa terena. Pa jeste, evo sa terena, ja radim, evo izbili ste mi 500 evra iz džepa, ali nema veze, termin, nije problem, nije za vas. Za vas. Da bi ljudi znali ovaj, koji te možda ne prepoznaju, a vidjeli su neki tvoj rad, da kažemo svim gledalcima da je u pitanju čovjek koji je kreator čuvene reklame za stolariju Stanišić, ono kad se žena dere, pa onaj frajer zatvori i kaže ovo se lako može riješiti, diktovanje je jako važno. Jako bitno, stolarija Stanišić, jest. I tako. Meni je impresivno da je ono sadržaj na koji su feministkinje, odnosno ove koje se tako predstavljaju, da, dobro, ostale dosta gluve i nijeme, iako nisam očekivao da će biti tako. Gle, jednu stvar, feministkinje, mislim, ja ne znam da li ta organizacija uopšte postoji. Nije to baš organizacija, to je više... Mislim, pokret. Pokret, da. Ali imaju NVO razne, brate, koje mlate, hapaju projekte, razumiješ? Jeste, ali generalno, koliko sam video, mnogo ljudi koji vide, to je tačnije žene koje vide takve reklame, oni se realno smeju, mislim, koje su stvarno... Provaljuju sve u toga, da. Da, i smešno im je i mi uopšte tu u tim klipovima ne ponižavamo žene, nadaj Bože i tako dalje, sve je u cilju zabave. Eto, na primjer, Stolarija Stanišić je klijent koji, kada me je zvao, ono, ja sam već radio neke stolarije i generalno svi moji klijenti znaju da ako radim stolariju, ako me pozoveš jedna stolarija, koja ima svoju priču. I onda dolazim ja kod klijenta, kaže onaj, pa si spremio nešto? Ja kažem, nisam spremio, čekaj da dođem da vidim koja je ekipa u pitanju i tako dalje, jer ne mogu unapred da spremim. I kada sam video, mislim, ekipu koja je tu bila, apsolutno mi je pala ta ideja i desilo se to što se desilo. Nakon toga, kad smo to snimili i to sve, pita me baš vlasnik Stolarije Stanišića, pa šta misliš, da li će to da prođe i tako dalje. Ja kažem, stvarno ne znam, niko ne može da zna, mi kad bi znali šta će viralno, mi bi samo to snimali. Apsolutno. I onda šta ćemo da radimo, ništa, ja rekao, kačiš na dva dana klipove i uživaš. I desilo, izbacili smo prvo dva ozbiljna neka klipa, onda je usledio taj treći čuveni klip i tu je nastao totalni haos, tu se desilo, izbacio je negujmo srpski jezik, story tamo vamo i onda su svi poludeli totalno. Ja stvarno nisam očekivao, ja sam mislio ono kao... Koliko sad ima pregleda to? Pa ne znam, ja mislim da kad bi skupili sve preglede na različitim profilima, mislim da imam, ja sam pre mesi i po dana broja, mislim da imam preko 25 miliona otprilike. Na svim profilima. I onda je okačen posle još jedan video koji je sličan nešto tako kada onaj skače kroz prozor. Ono je dobar iskorak bio, iskorak. Da, jeste, tu je bilo nekih, sigurno na tom profilu, mislim na Instagramu ima 8 miliona. Mislim, jako retko imati klip od 8 miliona na Instagramu, to je baš ozbiljno. A da ne mrdaš dupetom njega. Da, pa jeste. Da, ili da... Jako, jako teško. I onda mnogo klijenata od mene očekuju kao, aj napravi nam neki klip kao Stolarija Stanišić.
prvo, znaš, mora se poklope ljudi da su zanimljivi, da, znaš, nije problem, ali to, znaš, mora da budeš taj tip ličnosti da bi uopšte to napravio. Vidi, to ti malo može i otežavati, jer sad od tebe svi klijenti imaju očekivanja. Pa jeste, imaju očekivanja, ali prosto stalno imam dobre rezultati, prosto, znaš, nemoguće je da, ovaj, da radi, retko se, znaš, kad klip moj neki ima 2-3 hiljade pregleda, jako retko. Ove, javljaju se tu razni, mislim, najviše su neki ti beauty saloni, jer sad bukvalno mislim da u svakoj zgradi ovaj, u Beogradu ima po jedan beauty salon. Apoteka, kladionica i beauty salon. Beauty salon mora da bude u zgradi. Ovaj, kad pogledaš, oni svi dobro rade, mislim, nema ni jedan beauty salon koji je onako prazan i koji, gde ljudi onako sede kao i ništa ne rade i to sve. Nema. Svi imaju posao, znači to je 100%. E sad, neko ima malo više usluga pa ulože tamo ono 100.000 evra, neko to ima, ne znam, skromno. Pomalo skromno i tako dalje, ali oni generalno svi, znate, svi nokti, to rade. Nokti se zakazuju mjesec dana unaprijed. Jeste, da, mjesec dana unaprijed, tako da, ali generalno svi imaju posla. Ali najviše, eto kažem, beauty saloni, primjer, jako zanimljivo što nemam nijedan frizerski salon, imao sam do skoro, ali nemam više frizerski salon. Ovo, imamo dosta, ovaj, tu su, ne znam, od, eto kažem, PVC stolari imamo, beauty salone imamo, različite neke zanimanje, imamo psihologa, imamo psihijatra, znači imam bukvalno sad trenutno možda preko 40. Kada ono sredstvo za imunitet, za snagu što jedeš. Imamo to za mršavljanje, ono cool. Imamo, čak ja glumim u tim klipu. To je najjače, to. Da. Realno, mislim. Tu je realno. Zašto da čovjek mršao bi? Koliko ti ljudi imaš u timu? Ja radim sam. Sam se montaž. Znači imam tri... Znači sam smišljaš za 40 klijenata. Sve smišljam na licu mesta, da, na licu mesta. Odvojim svakom po 3 sata, dođem na licu mesta, smislimo 4 do 6 ideja. Ja to lepo smišljam. Na licu mjesta smišljaš? Na licu mesta, da. Nemam kad unapred, razumeš, jer ja snimam od 8 ujutru do 10 uveče. I kad ja da smišljam, mislim, nema, to je... Ti si, što kaže kolega Žorž, udario na kašiku tim mnogim marketinškim agencijama koje imaju timove od desetine ljudi koji se svi zna šta rade. Pa jeste, mislim, dešava se marketinške agencije, te neke sad velike firme, imao sam slučajeva da je marketinška agencija pozove, na primjer, firma, neću da imenujem, pozove marketinšku agenciju, kaže hoćemo klipove, oni njima isplaćuju po 50 i 100 hiljada eura mesečno, ovi to ne mogu da smisle i onda nalaze eksterne produkcije koje rade za sitne novce. I onda, ali to je, mislim, svim velikim firmama bukvalno, kako se, molitva. Znači, oni prosto, to im je definicija poslovanja. Znači, oni moraju da plate 50, 100 hiljada eura. Znači, ti kad im kažeš, na primjer, 1000 eura, to je smešno, da si loš i tako dalje. Da, znači najbolje kažeš lepo, 20, 50, 100 hiljada eura, oni ti to plate, da si ozbiljan, tako. I to je jedini sad trenutno za te velike kompanije. E sad, ja radim na tome da to provlačim kroz humor. Znači, ljudima generalno treba humor. Oni dođu uveče i sad će, znaš, ono, vrte TikTok, Instagram i sad kao ti nešto ozbiljno sad, kao, znaš, to treba ovako. Ne, ajmo malo humora, zabave. I to je ljudima što najviše treba i što najviše ima i preglede, tako da... Ali fino pogađaš ciljnu grupu baš na taj način. Jeste, ja gledam da isprovociram. Evo, desilo se, na primjer, jedna žena u Novom Sadu ima nokte baš radi i kaže, znaš šta, trajko, super, imamo preglede, sve to super, ali ajde kao da napravimo, imam edukaciju za nokte kako se radi. I ja kao, pa ajde, imam savršenu ideju. I ja je uništim nokte, znači, apsolutno, znači, nikakvi su je nokte. Znači, ja sam je radio nokte, plus sam se potrudio da budu loši. I ona je stala ovako i priča kao da ona radi edukaciju, tako. I onda su žene napale, ti ćeš nekome da držiš edukaciju, gle, tvoji nokti kakvi su, klip otišao na 2 miliona, žena popunila sve termine moguće, ja sam završio posao. Tako, a kad bi sad mi ozbiljno, kako je ona ozbiljna, znaš, kako će ona, to će imati 2000 pregleda. Da, je aparat. Ali retko ko to može da prihvati, zato što, znaš, imaš ljudi, znaš, kao, pa kako ću ja to ispašću, neozbiljna i tako dalje, ponižavam se. Onda mi se dešava, na primjer, pita me jedan fotograf, kao, Trajko, daj, kakve ja klipove da snimim, kao da malo to poguram, znaš, da mi se desi posao i tako dalje. Kao, pa super, evo ovako.
Generalno, posao fotografa, ajde kažemo u Beogradu, je prvi problem jeste poverenje. Jako puno fotografa uzimaju novac unapred. Jasno. I oni slikaju, oni završe posao, to na rođendana i tako dalje. Molim te, taj slike, mala. Slike kad mali 18 napuni na treće rođendan. Mali kreće u školu slike sa krštenjem. Tako je. A u pičku materiju. Vidiš? Ja zaboravim da sam bio na svadbama, čekaju se slike po 45 dana, druže, 2 mjeseca. E, a keš dat. E, tako je. I onda veliki problem kod svih tih fotografa jeste to čekanje. Mm. E sad, dolazimo do druge stvari. Neko ko ima dobru opremu, skupu opremu, nije tu sad, ti za 2000 evra možeš stvarno vrhunsku opremu da imaš i da ti to završava posao. I sad neko kaže, ja mu kažem, znači odeš, slikaš, završiš, gle, rođendan, ja sad imam rođendan svom detetu za mesec dana. Znači, dešava se situacija da taj čovjek koji iznajmljuje prostor ima 3 rođendana tog dana. Znači, ti zamisli, to je jedan lokal na Novom Beogradu. Šta ćemo da pričamo, ceo Beograd ili cela Srbija? Koliko se rođendana slavi, koliko se venčanja pravi, proslava i tako dalje. Znači, koliko je to u stvari potencijalno posla? Ogroman. Tako je. Ljudi prvenstveno nemaju poverenja u fotografe, gledaju na preporuku. Drugo, znači, kad ti dođeš da radiš fotografiju i slikaš to sve lepo, to generalno lepo izgleda. E, problem kod fotografa, kaže, pa ja sad ću to sve da uradim te slike, pa ću da preradim, a to se ništa, to ne primeti, bro. Ne, klijente ne primeti uopšte. Niko. Ja sad mogu da izvadim ovde kameru od 200.000 evra i iPhone-om da snimim, jako retko, koji da pokažeš ovako dva telefona da vidite ovaj snimak, niko to neće da primeti, tako i krajnji korisnik. Retko ko će da primeti obrađenu fotografiju i neobrađenu fotografiju. I kažem, snimiš klip. Ja radim slike, zovi me, čim uradimo slike, evo ti odmah na flešku i završen posao. I znaš što je on meni odgovorio? A šta će da mi kažu drugi fotografi? Tu dolazimo do problema. Šta će drugi zubari? Šta će meni da kažu drugi fotografi? I mnogo ljudi u Srbiji imaju problem u biznisu da izađu van okvira, jer ti kad izađeš van okvira, ti u stvari uspevaš. Jasno. I prosto, šta će reći drugi fotograf, šta će reći drugi stomatolog, šta će reći drugi mehaničar, i to je generalno najveći taj stop svim biznisima. Jer oni imaju svoj način rada na koji su vremenom navikli i sebe i klijente. Tako je, drže tako se je. Toga prećutno ili uz dogovor. Tako je, sad, ja generalno se trudim svakom klijentu objasniti da treba da izađemo van okvira. E sad, da. Kad si tu. Da. Ignjat i ja radimo nešto što se zove podcast. Dobro. A pošto mi konstantno potenciramo na tome da danas svaka druga kuća ima svoj podcast, gde ti nama reci kako da mi iz tog okvira izađemo sa podcastom. Gledaj sad ovo, čak imaju podcast i žene koje rade nokte. Verovalo ti meni ili ne. Imaju. Da. Ja sam čak sam mom psu hteo da otvorim podcast, razmišljam o tome, da zove druge pse. Legitimno. Mislim da je to jako zanimljivo. I jako ima, ali jako malo zanimljivih podcasta. Tako da, to treba da se isprati šta će se tu desiti. Oprema treba generalno da poskupi. Tu se slaže, znači... To nam je prošli gošt, ti što rekao. Oprema, oprema treba da mora. Poskupi. Ili neki porez za podcaste da se jeste, napravi. Jeste, znači ako imaš podcast da ulazi, moraš da uzmeš dozvolu da otvoriš ovaj podcast. Ali podcast u stvari samo raditi kratke klipove iz podcasta, zanimljive delove i nemaš nikakve. I to je i nama, je to, ljudi to kod nas gledaju u kratkoj formi, recimo na Instagramu i to, na YouTube-u slabo. Objekt. Pa, jeste. YouTube je sve teži i teži. Dešava se i sad situacija. Moje neko predviđanje jeste da, što se tiče muzike, ranije smo imali 10 miliona za dan pesme. Naprimer, elitni odredi kad izbace pesmu, pa to čoveče... Čekaše. Znači, veselje, razumeš me? Narodno veselje. Igramo ja i majka i otac i svi, brate, kad izađe pesma, razumeš? Da, da. A sad izbaci neko pesmu... Ja lično ne odem na YouTube, razumeš me, svi gledaju kroz kratki format na TikToku, na Instagramu i to prosto, razumeš me, svi to slušaju sad preko TikToka, Spotify i to je to. I ja mislim da spotovi polako umiru, da su ljudi, svi ti ljudi koji su radili spotove, da su se nafatirali para, to i dan danas košta 15.000 evra, razumeš, ja ne razumijem ko to uopšte plaće. Ja mislim da je budućnost spotova ono minut 30, izađeš... Nešto se desi, pevaš, repuješ, ovo, ono, minut 30, kraj, završeno, ćao. I to je to, ti to izbaciš, ta pesma, kao, hoćeš da čuješ celu pesmu, odi na Spotify, tamo ti je sve, i to je cela. Spotovi će postati mislim da spotovi, izraz, mislim da će biti to, sad je već luksus.
Sad, ko ima spot, to je već ozbiljan luksus. Dobro, danas se muzika, bar na YouTube, više se gleda nego što se sluša. Danas ti ne možeš... Nisi ja mogao zadnjih 10 godina, možda, ne znam. Zato si ti stručnjak, ja razumiješ. Nekako se vraća opet slušanje. Jer... Neverovatno... Sad nemaš hit, a da nema sise. Nema hit, a da nema ali više pištolja. Nikome nema ali čekaj, više nikome nisu zanimljive sise. Znači, nagledali smo se, čekaj, evo, neću spominjati pevačicu. Znači, ima jedna pevačica i ima jedan dobar adut. Po meni, šta je? Ima jedan dobar adut. I svi su to slušali, sa i gledali zbog toga aduta. Sad ta pevačica više nikome nije zanimljiva. Zato što su se nagledali toga aduta. I sada, znaš, kogod se pojavi, izbacuje, razumeš, grudi, izbacuje dupe, više to nikome nije zanimljivo. Zato što znaš, su sve izbacili. Pa sve su već izbacili, razumeš. Tako da, ko hoće da to gleda, imaš sajtove za to, odgledaš šta ti treba, završiš posao, ćao, odeš opet, vratiš se i gledaš nešto normalno. Dok više nam to nije bilo nije dostupno, zanimljivo. Bilo nam je zanimljivo. Pa jeste, da, jeste. Bio incident. Ja se sjećam pokojna Ksenija Pajčin, čovječe, kada se pojavila, kada je pjevala, pola estrade, javnosti, nju je gledalo kao neku, kao starletu, neku bezveznjakušu, da ne kažem, ženu lakog morala. Yes. A ona je za pola današnje estrade, druže, yes. Monahinja, majka Tereza. Yes. Pa ona, kažem, ovaj, da je sve bilo kako treba, ona bi sad, ja mislim, bila baš ozbiljna mega zvezda bi bila. Apsolutno da. Bila je incident u svom vremenu. Jeste, bila je... Bila je drugačija, ali danas bi bila... Skandal majstor i yes. Sve je bila baš onako, kao nešto sada, ajde kažem, možda zovemo Karleuša. Mani blizu. Ali opet, ja mislim da je sve bilo kako treba, mislim da bi sad bila ona baš iznad... Ona bi bila iznad, mega zvezda u regionu, bila bi diva. Jeste, to je istina, to je istina. To je definitivno tako. To je definitivno tako. Kaži mi ovo, brate, da li su tvoje cijene jednake za sve klijente ili ne? Cene su jednake za sve klijente, samo što cena se nekako podiže iz mjeseca u mjesec. E sad, kako je, vidim kada imam mnogo više interesovanja, ja nekako podignem cenu mančice, razumeš me, ali starim klijentima ne diram cenu. E pa to znači, cijeli, da li se ljute kao čekaj, jarani je bilo je 300, što sad pije stoji jeste, to? Nije, njima ostavljam istu cenu, tako da preporučujem da što prekrenu. Da se ne podine. Ali klijenti imaju beneficije. Jeste, beneficije. Mislim, gledaj, ja imam još trenutno dva klijenta koji radim po najstarijim cenama, tako da su povlašćeni. Pa vi ste, tako reći, porodica. Pa, ne smiješ reći koliko je da se novi ne bi naljutili. Ne smijem nikako. Ali velika razlika. Kažeš, gdje ste bili kad sam bio niko? Pa, otprilike, da. Tad je bilo najteže. Vas da je bila frka naći prvog klijenta, prvog sponzora. Pa, gledaj, jedan od klijenata, ja sam se baš začudio, je advokat. Je li tako? Ozren Slović, advokat, i on je nekako to prepoznao u meni, i mi smo krenuli to da snimamo, on čovjek sa 200 pratilaca, sad ima 30.000. Maestro. Ima klipove od 2-3 miliona, 5 miliona i tako dalje. Čemu govori? Pa gle, najčešće klipovi koji su mu najviše prolazili jeste razvod braka, gde će deca da idu, tako je. Trending, to je trending. Najzanimljivije su bili komentari, a šta koji u zatvoru? To su bili najviši komentari, to je meni bilo vrhunski, onda sam shvatio u stvari koliko ima problema u Srbiji, razumeš, i na Balkanu. Da, jako veliki problemi i on ima jako puno poruka, jako puno, njemu su se otvorila zbog vrata, zbog tog TikToka, Instagrama, ogromno, znači gostuje na televiziji, gostuje po portalima i tako dalje, posao mu se uvećao. Mislim, desila mu se magija, mislim, prosto i bio je uporan, on već čovjek 7 mjeseci nije stao sa snimanjem, razumeš, izbacuje po 12-14 klipova mjesečno, razumeš, nije stao. Baš mnogo. I na razne teme od krivice do ne znam šta ako se desi ovo, šta ako se desi ono, ljudima to zanimljivo i gledaju. I onda ljudi gledaju te klipo, javljaju mu se u DM ili ga zovu, zakažu sastanak i tako dobije klijenti. Dolazi do jakih klijenata, do firmi gde su budžeti 10, 20, 30, 50 hiljada eura i tako dalje. Ima i onih klijenata gde završiš neki ugovor 50-100 eura i to. Jesi li mu rekao, Ozrene, ušao si u keš, moramo dići malo cijene? Pa nisam, ne mogu, nema srca, on časti, desio se, on je već par puta častio čovjek, nema nikakvih problema, kad časti, ja cenu opisam u redu. Super, i sa njegove i sa tvoje strane. Ma jeste, ma nema šta, to je...
čovjek me prepoznao na početku, podržao me, ja sam se tim projektima i hvalio, tako da nema tu šta, mislim. Ne, ispoštovao me, što se kaže. Reci mi, pošto si, eto, da kažemo, kreator i često viralnih da, sadržaja, jest, i već te ljudi znaju što jest. Rijetka je pojava da ljudi znaju za nekog, za klip znaju, kao ko je to osmislio, to se skoro ne dešava. Ti si jedan rijetkih za koje se zna u Srbiji da ih i kreiraš. E sad, što je moje pitanje? Da li te si imao nekad ponudu od nekog klijenta, neke dobro. Klijentkinje, eto, beauty salon, nešto. Dobro. Ona kaže, ali ja nemam para, trajko. Možemo li ovo drugačije? Nisam, stvarno nisam imao, majke. Da li je zbog toga što kako su zbog kilaže ne. Ili šta? Ja mislim da se ona stine. Ja mislim da se stine. Možda se plaše, Šalim se. Nisam imao, a i kako su generalno samo lova. Apsolutno. Meni je jedan moj stari prijatelj rekao, ne vadi tamo gde vadiš lovu. Evo tako. Jeste, i ja se pridržavam toga, znači to nema da što, ja, što nema što šta, tako da... Vrhunsko pravilo. Nema šta, pravilo broj jedan u poslu. Ne treba nema šta, i samo poštoješ to i nemaš problema nikakvog. Nemaš nikakvog problema. Jer gdje se uđe srcem i nekšim što se rimuje sa srcem, tu posla nema. Nema to tu posla, nema. Ovo važi za svakog osim za makroa. Jeste. Kao šta možeš da kažeš u ovom poslu, ne možeš da makro da kaže, to je ovo. To da li je si imao, od kad se baviš time i nekim drugim stvarima, klijenta kog si onako vidio o čemu se radi i razmišljaš, ili ti baš to nije trenutno nešto zabavno, ili ti se ne radi jer imaš mnogo posla, svakako potražnja je velika, pa kažeš sebi, sad ću da mu lupim cijenu da ga odbijem, brate. Imao sam beauty salon. Jel tako? ne mogu više, stvarno jako puno ih ima i više nemam inspiraciju za to. Da, i potroši se, brate. Potroši se, ne može više tipovi klijenata, ovo ono, kroz horoskopske znakove, ne mogu više, to je, stvarno sam se izmučio više, a nalaziti nove fore za beauty. Ja bre tražim pogrebnu opremu, tražim bre, razumeš nešto bre... To crni humor, ba, neki crni humor, neki nešto bre... iskoči. Da, nešto, razumeš, neki rentakar, nešto drugačije, razumeš? Razumeš da mi se ne poklapaju klijenti, ali znaš, što je najveća fora, mojim poslom se mnogo malo ljudi bavi u stvari. Premalo, na taj način. I baš malo ljudi koji u stvari rade konkretan posao i treba što više. Znaš, da se pojavljaju. Ajde da bi ih bilo što više, kaži ti ljudima, ne možeš ih naučiti kako da stvore viral, teško, to je već, teško, to nije stvar zanata, nego ono dara. Dara, jest. Ali evo reci mi, kako si počeo u smislu, evo sad neko, ima smisla za osmisliti, dobro. Ali ne, kao, dakle mi sad klijento, dakle meni, evo neko hoće beauty salone koje ti ne radiš. Da. Kako da dođe do njih? Kako da ga oni znaju, kako da mu daju posao? Ti su mailove, šta se radi? Ne, evo, ja sam pre ovog posla, ja sam se bavio odgajivačicom pasa. I otvorio sam sa roditeljima odgajivačicu pasa, u pitanju su plavi francuski buldozi. To mi je jako lepo išlo, do jednog trenutka kada se promenio algoritam. I ja sam slikao pse, uložio sam jako puno slikanja. Mi to sponzorišemo i tu se ljudi javljaju. I kad se promenio algoritam, posle ovog rata u Ukrajini, pa moraš kratke klipove da radi, znaš, ja sponzorišem sliku, meni se jave 100 ljudi, prodam za nedelju dana pse. Onda se kad se promeni ovi kratki klipovi kad su morali da se rade, ja sponzorišem sliku, ode mi 500 evra, ja nemam ništa, znaš, javi mi se neki čovjek, pita kao, ko je to rasa? Ima li jagnjadi? Ima li jagnjadi, bukvalno. I onda ja šta da radim, 7 mjeseci razmišljam šta ću ja da radim, razumeš mi? Ja uzem lepo telefon prošle godine u januaru i kažem, ovo su top 5 najopasnijih pasa na svetu. Mam 700.000 pregleda, rekao, što je bre, ovo je moguće? Ovo su top 5 najboljih pasa za... Od muke, znači. Od muke, 1. januara u 9 ujutru, ja kakva nova godina, kakvi... Ništa, znači, telefon, odmah krenu da snijem. To ti je našao, od prvog krećem sa dijetu. Ja stvarno krenuo sa, ali sa klipovima. I ja snimao to, stvarno, pregledi, ludilo mozga. 7 mjeseci sam ja snimao svaki božji dan, nekad i po 2-3 klipa. Znači ja ustanem, odmah, znači, smišljam klip, snimim, izmontiram, okačim i onda dan može da krene. Ali retko ko razmišlja tako. I 7 mjeseci rada, 45.000 pratilaca.
sam ja skupio za 7 mjeseci. Ja nigde nisam spominjao da ja prodajem pse, nigde nisam spomenuo prvih 4-5 mjeseci, ja sam stekao poverenje ljudi. Znači, poverenje ljudi... Ne prodaješ im ništa. Da, znači ja sam pričao kako, da li treba verovati veterinarima, da li treba, kada je, šta ako vaš pas jede travu, šta ako ovo, šta ako ono. Imao si strategiju. Imao sam neku strategiju i posle sam pokazao štence i ja, meni je trebalo 2-3 sata da prodam čitavo leglo. Znači, čim sam pokazao štence, 2-3 sata. Znači, to je bila jedna duga predigra. Jeste, predigra, jako duga. Pedigrea? Pedigra. Pedigrea. Ovaj, i onda se desilo, ovaj, s roditeljima više nismo mogli ovaj, da te pse toliko, ovaj, prosto vidim da se interesovanje izgubilo i kod roditelja i kod mene, nekako nisam više video sebe u tom poslu. Ja razmišljam mjesecima, pa čime da se bavim, pa imam preglede, pa šta da radim. I ja pitam par nekih ovaj ljudi, ovaj, par nekih klijenata iz nekog prošlog posla, kao hoćete da vam radim klipove, kao ajde da probam. I ja uzmem telefon, sećam se imao sam iPhone 11, snimio par klipova, vidim kod njih 50, 100 hiljada, pre mene rekao sad ću. Koji sad iPhone imaš? Sad imam 14. A pa, ali ne snimam telefonom, ej. Ne snimam, sad snimam kamerom, sad sam se ozbiljio, da. Mama. Koja kamera? Sony. Sony ZV-1. Eto, čuli ste ljudi. Da, da, to je kako, kamera. Kako, čime. Znači, i potrebno vam je sve. Da, vaše potrebno samo stavite. Da, i potrebno vam je samo da ovaj ispričate šta radite u kratkim crtama, titel, muzikica, sponzorišeš, Beograd. 30 godine do 45, ti ljudi imaju pare. Realno to. Da, to je prava ciljna grupa. Dakle. Ovo iskreno, ovaj, kamerom, jel snimaš zbog bolje slike ili zbog ozbiljnosti kad dođeš kod klijenta? Ovaj kamera nešto drži, ja ti mu govoriš. Slušaj, kad sam došao telefonom, ljudi se krste. Što je telefon? Sad će ovaj s telefonom. Pa imam ja, mogao sam i ja. Mogao sam i ja. Snimit će me ovaj mali. Ne, snimit će ovaj mene mali komšija, jebote, jer on radi nešto, snima. Ovaj, i on me gleda, znaš, i on rekao, je, sad ćete da vidite, ja kupim sve. I sad, znaš, otvaram ranac, kaže, si ti mali, imaš dobra ti aparatura. Slušaj, još bi bilo bolje da angažuješ jednog mršavog, čutljivog dečkića da nosi opremu. Da nosi opremu, i da nosi jedan neozvučeni mikrofon sa pecaljkom, ne mora da radi. Meni rekao prijatelj, tri torbe nose ništa unutra, stirop. Jes, stirop. Ali nose tri torbe, ovo je stovara se to. Kao ne treba nam za ovo snimanje, kao sledeće. Sam da se setapujemo. Da se setapujemo, sad ćemo da predložio mi, kaže, slušaj, Trajko, ti, kaže, nađi jednog snimatelja. Ti, kaže, monitor u ruke, toki-voki, kaže, ponovo, i ja samo držim ekran i to. Au, majku ti. Gospodska priča. Evo je. Preozbiljno. Ovo da radimo, jebote. A ne, to je ozbiljna priča. Cijeli život jurimo pogrešne stvari. Ali evo, ljudi, čovjek vam je rekao šta od opreme koristi, na koji način radi, kako je došao do klijenata, vaše je samo da se pokrenete. Samo da se pokrenete, sponzorišete te videe, kažeš radim to, to i to, toliko i toliko. I završeno. Cenu nikad ne pričaju napred. Nikad. Jer je mijenjaš, jebina. Moraš da mijenjaš prvo to, drugo, znaš, oni zapamte taj video, uđu pre 3 mjeseca šta si radi. Na video sam platio 300, sve 300, ti kao 600, pa nije ozbiljno. A formiraš li cijenu u hodu kad dođeš kod potencijalnog klijenta i vidiš da je to sirotinja i kažeš ne, loši lokal, malo će spuštiti. Ne, ista cena za svakog. To je pristup. Vidimo gdje je klasu njegovo, sad izašao. Ali slušaj, ovi koji imaju najviše para, najviše stiskuju, to je definitivno. Za sve u životu, ikada i zauvijek, najteže je naplatiti posao od čovjeka koji ima para. A zato imaju. Pa zato imaju. A zato imaju. Ali su i mali klijenti najkomplikovaniji. Jesu. Jer oni, slušaj, oni kad izdvoje, recimo, bar se meni tako čini, da ljudi koji imaju mali biznis, velikim kompanijama, marketing je na neki način nužno zlo. Mora da postoji, pa ga imaju. Jest, jest. A malom nekom, on se tek probija, radi 2 mjeseca. Daj, eto da probam i ja u taj marketing, da uložim. Da uložim, da vidim kako će to da ide. 1000 eura. On mora, čovječe, došiša 100 ljudi za ti 1000 eura. Jest. Kaže, to će rezultat, dao sam 1000 eura. Jest, jest. I ono desi se... I, na primjer, jako zanimljivo, ljudi koji su mi plaćali na početku manje, 3 puta manje, su manje cenili te klipove nego ovi ljudi koji su platili više. Znači, ja, na primjer, vidim, pa kad ćemo da snimamo, pa nema, ajde, sljedeće nedelje ćemo, ne mora sad, sljedeće nedelje ostavi to, kao, ne mora, lagano, ako si ti u žurbi, sljedeće nedelje. A ovi koji plate više, sad smo snimili,
hoćeš odmah sad u ponedjeljak da snimimo drugu turu. Znači, čovjek više ceni to, razumeš? Da, da. I onda, znaš, nema šta, to je definitivno. I više obraća pažnju na klipove, pa, znaš, ajde da smislimo to zajedno, čekaj, ja ti dam neku ideju. Ovi što su plaćali tri puta manje, oni niti imaju ideju, niti. Evo ima onih klijenata koji zovnu tebe. Dobro. Da ih naučiš, da im napraviš klip, a kad ti dođeš, oni tebe uče kako to treba. Pa, generalno imam možda sad jednog klijenta takvog. Da. Stvarno. Mene stvarno zovu ljudi koji su opušteni. Nekako tu energiju dajem i onda osjećaj i onda vidi da sam ja to neozbiljan. Mislim, ovako u poslu ozbiljan, ali ovako neozbiljan. I onda oni to, razumeš, osjete da je to tako i to je to. Ovako ozbiljni ti klijenti koji te smaraju, muče i tako dalje, ja to odmah rešim. Odmah vratim novac kao druže, nismo se poklopili, ne možemo se poklopiti. Bukvalno. To je to, teško. Teško da možemo. Ti ćeš ovo bolje, prijatelj. Pa bolje, ti znaš, ma neće ja da se mešam, ma de, ma kak. Da znaš da ti kvarim ja. Ma de, da mu kvarim ja posuči. Premijer. Dobro ti je i bez mene. Pa jeste, dobro ti bez mene. Živ si do sad i sve to. Jest, jest, a reci mi, da li neko od potencijalnih klijenata poželi onu dobru, staru, grdnu stvar da pita, a jesmo mi trebali kupiti kakve pratioce iz Azije? Jest, dešava se to, mislim, generalno, ja to ne krijem, ja sam se bavio time pre 10 godina. Radio sam jako puno klijenata, kako se zove, radio sam samo pratioce. To više sad, ja mislim, da i ne postoji. Ne postoji, da, mislim, možda ima neko ko to radi. Pa neko, ne na taj način. Da, ne na taj način. Ranije to bilo onako, tebi jedini marketing bio ovako, ti imaš frizerski salon. Ma ja. Imaš da kupiš pratioci i da se sponzoriš. Sliku da staviš, da se sponzorišeš i to ti je to. Jer gledaj, prosta je psihologija. Ti ubaciš, imaš profil od 200 pratilaca frizerski salon i profil od 10.000 pratilaca frizerski salon, ja ti ponudim, pa gde ćeš dobiti? Pa taj može da za 1.500 radi dinara frizuru. Jeste, ali to je jako toksičan posao, to su previš. Ljudi koji su jako, jako toksični. Pogotovo vidi, palo mi je 100 pratioca. Pa čovječe, imaš 10.000, bre čovječe, šta će ti 100 pratiti? Pa to su lažni, mislim, kako... Neaktivni. Daš, neaktivni, razumeš me, mislim. Očekuje garanciju na lažne ljude. Lažne ljude, da. Kad smo na taj način smo se ti i ja upoznali prije 6 godina, kad je moga drugara žena otvorila butik markirane robe, ali 150 pratilaca iz našeg naselja, žena. I ja nađem čovjeka... Brate, 30.000, posao se upetostručio, jer one samo vide brojku, njen butik kao Queen prati 30.000 ljudi u to doba. Sam ja imao 30.000 pravih pratilaca, to bilo mnogo u to doba prije 6 godina. Jeste. I on kao, ajde još, rekao, stani, dosta je, dvije ture si kupio, stani. Ljudi se naloži. Imam čak neke najpoznatije ličnosti A klase. Da sam morao potpisujem ugovore i uzimali su po 500 hiljada milion pratioca. To su zašto baš ozbiljne. Ugovor? Pa to je ono kao tajnosti, da ne smiješ to. Confidentiality. Oni to zovu NDA, tako nešto zove. Ali se moglo vidjeti, tako se zove. Ali se moglo vidjeti njima, tim poznatom. Pa izlazilo je po tim nekim portalima i to sve. I prosto, ali ja sam, kažem, ja imam iskustvo iz tog posla, pa znam kako sa klijentima, ali to su bili najtoksičniji klijenti mogući i to nije moglo, ništa nisi mogao da uradiš. Što su nervni slobovi? To je užas, ba da, to je, imao sam čak i pretnje da će da mi pucaju u koleno, zato što nije to stiglo na vreme, zato što, gledaj, Instagram se konstantno bori sa tim pratiocima, lajkovima i tako dalje, i onda, znaš, to nekad ne radi 10-15 dana. Pa radi 6 meseci, pa 15 dana ne radi, pa 6 meseci radi, i onda kad se tu poklopi to, to je problematika naša. Pa ti oni traže da ne stiže sve odjednom, neću 50.000 odmah, daj mi soma danas. Pa onda mu ti ubaciš svaki dan, pa 2 dana, znaš, ti si mu ubacio, pa kao si ti normalan, pa ja se brukam, pa to su, pa gledaj, ja idem na more, na pedalinu, gledaj, na pedalinu sam i radim, razumeš, to je nemogući posao. Znaš, ne postoji taj posao, znači koliko god para, razumeš me, to je haos. Bilo ne ponovilo se, sreća što ne radi više na taj način. Ne, više, to je pakao. Ali vidi. Indirektno ili direktno si napravio brojne influencerke današnje na taj način? Pa, postoje, da. To ja znam tačno i koje, nebitno. Uglavnom, to je bilo što je bilo, drži se ovoga, sad dobro ti ide. Da, ovo je najbolji posao sad. Pazi, prije nego što te pitamo da nešto poručiš ljudima za kraj, ako imaš, samo kao što smo rekli, pošto si ti nekrunisani kralj kratke forme, ovaj će podcast trajati u skraćenoj verziji. Prekinut ćemo ga kad je najslađe, bez ikakvih tehničkih razloga. Hvala ti na gostoprimstvu. Ako imaš što da rečeš, reci sad ili čuti za uvijek. Čutim za uvijek.
tako. To je to, hvala vam. Hvala što si bio. Ništa. Ljudi, ovo je bila još jedna epizoda laganog podcasta. Naš gost je Trajko. Trajko, kako si počeo? I sad loop. Puštaš opet. Šalimo se. Šalimo se. Ja rekao šta radi ovaj.